Hej, pozdrav ljudi, Herolir ovdje i dobrodošli u još jedan video. I danas bih vam želio da kažem da je Fortnite stigao na Android u betu, tako da ako bi želeli da dođete trebate da odete na Fortnite sajt, da vam pošalju mail i da dođete. I uglavnom nemam puno da se kaže, ali eto, Fortnite stiže na Android, znam da ste dosta vas čekali, ali nemojte da idete na Play Store zašto ga tu nema, zato što Fortnite se odlučio da ne ode na store, već trebate da odete na njihov sajt, a sajt je jednostavno fortnite.com/android i link će biti u deskripciji da odete. I ako vas zanima, pa čekaj, da li ću vam moći da koristim moj telefon, evo vam lista na svim telefonima koji ćete moći da koristite. Ovdje, znam da izgleda malo gadno, ali eto, nadam se da možete da vidite. I ako vidite vaš telefon na toj listi, možete da pauzirate, mislim, mogli ste da pauzirate, možete da vratite. Onda znači da ćete moći da instalirate Fortnite i da ga igrate i da ga isprobate na Androidu. I eto, Fortnite radi da napravi na što više Androida da može, ali naravno teže napraviti za Android nego za iPhone, jer ih ima milijarde i treba im puno vremena, tako da eto, to su oni koji ćete trenutno moći da koristite. Biće link u deskripciji da instalirate i hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i ćao.